Braćo moja, samo da kažem da je danas u 5 sati live na Truvu, tako da dođite obavezno, očekujemo vas u što većem broju, link je dole u deskripciji. Pa Impe, brate da, moj, gdje si ti, što ti je, s kim ti pričaš? O, gdje šune, brate, pa, što ima? Pa gdje si majmune, pa evo nema ništa što ima kod tebe, konju ona jedan. Pa evo ja u selu čekam tebe, konju. Šuti, šuti, pa znači... gdje ste ljudi, dobrodošli svi u novi video. Danas šta radimo, Impe, reci ljudima sad i odmah konju. Sada pričam, ha? Sada, pa, ajde, nema sada veze. Pričaš, ajde. Uglavnom, ljudi moji, slušajte me ovako. Vi lajkujte video. I ja. Ja. I vi lajkujete ja. Video. Ja. Ali Šone i ja se takmičimo, ko će više pronaći. Čega? Zlata, zlata, ljudi moji, danas Impe i Šone ponovo postaju rudari, jel tako se kaže, tako se kaže. Pa nikad nismo ni prestali biti, ali eto. Pa do duše ja ima i to. Znači, šta je fazon ovdje? Fazon je taj buraz moj. Imamo ovdje, znači, kao što vidite, ovo je Impetovo bure, zato što je njegova glava tu i vidite da je ružna. Znači, logično. Ne daj ti Bože nikom, evo sam je priznuo. Znači, pa je sam rekao logično. E, onda, logično, s druge da je moje strane, bure konju jedan, nemoj da majmune, sereš. S druge strane, vidimo tu moju glavu. Znači vidimo tu moju glavu i kada otvorimo ovu glavu, to jeste znači ovo je moje bure, kada otvorimo to, imamo netherite pickaxe. Znači ovaj pickaxe ne da kopa buraz moj, on ne znam kako to on da kažem. On žanje. E može, znači Šune. Tako, šta je konj? Da mi ljudima kažemo, a? Reci ljudi, ali pazi, znači oni nas moraju ispoštovati po tom pitanju. Vama ljudi sad trenutno ništa nije jasno, ali nakon Impe što vam sad ispriča sve, znači bit će vam sve jasno. Ajde, šut više konj da ljudima kaže. Slušajte me ljudi ovako. Da li želite da Šone, Krsko i Impe započnu vanilu? Mungosi vanilu. Mungosi vanilu, braćo moje, obavezno, ukoliko to želite da napravimo najjači serijal na Balkanu, jer znate i sam da mi pravimo najjači serijale na Balkanu, pišite nam dole u komentarima i lajkujte ovaj video. A sad Impe, da mi ne dužimo više konjino, kakav je ovo armor? Pa Impe, nismo prošli put imali armor, ako se ne vara. Mislim, ne znam baš, ali nema veze, uzmi ti za svaki slučaj, nego ljudima nismo rekli, vanila bi bila u ovom ovdje selu, to jest u ovom svijetu. Pokazat selo, ajmo pokazat selo. Aj malo, meni se baš znači, sviđa, ljudi, znači ljudi moji nevjerovatno. Pogledajte ovo kako samo izgleda, znači sasvim slučajno smo naletli na ovaj seed i kao što vidite, znači ovo je perverzija. Znači tamo je džungla, ovo ono, samo se nadam Impe da ovo neće biti, neće biti povezano. To je vanila, znači to nije ni sa čim povezano, tu gradimo, tu pravimo, tu jedemo govna, hajmo mi ovako da tražimo. Slušaj, stani konju, stani bala, nisam uzeo izbureta što mi treba, mislim nisam uzeo pickaxe i hranu, a nisi ti? No. Pa kako bi išao tražit? Pa, ne, evo ne znam boga. E sad, gdje kopamo Impe, de mi reci? Prat put. Aha, ovaj, aha, evo ga, pratim putić, znači lagano. Samo ti prat putić, vidjeti da doćemo do... Alo, šta misliš, ko će, aha, evo ga, jel ovdje? A to, sam pošao reći doćemo do rudnika, ja. Šta si mi ti jer pošao reći, šta misliš ko će, a? Halo, pa ja, htio sam reći, šta misliš ko će od nas dvojice da pobjedi? A, pa šta misliš ko će od nas, ja ću da pobjedim, tako tu je čuo. Ko će da, ma, ko, ja ću da pobjedim, nije što ti pobjedi. Slušaj me ovako, imamo 10 minuta da kopamo. Ko u ti 10 minuta pronađe više zlata, logično on je pobjedio. Znači to sam ja, tako da idemo, o Impe. Evo ga, Iron, a ja Iron ne tražim, aha. Ne, Iron, Impe, samo zlato, brate moj. Ali gdje mi reći, kako je ovo, mislim, pećina, nekon tam? Što? Pa nekako mi čudno nešto dole i gore, šta se ovo vidi ovo majke? Nije ni bitno, ti moš sad kopat, ne moraš samo pećno mić konju jedan, sad uzmeš ovako. Pa dobro, nekako kontam da ću prije uz pećinu da naletim na nešto, ja sam smota. Hrvatska! Impe, šta je ovo, va? Trava u pećini. Kako čuj travo, Impe, odoja po zlato, Impe. Evo ga zlato, Šone. Lažiš, ne može biti na toj visini, ne teoretske šanse. Znači ovdje je negdje zlato 100%. Juj, gdje sam ja ovo došao, Impe? Halo, ja sam bukvalno iskopao 5 kamenja samo i mislim da ću već da naletim sad na zlato buraz. Bogat jedan. Ja. Joj Impe, nije vjerovatno. Šonatne, konjno jedna. Impe, skeleton. Zlato.
Kako zlato? Zlato, druže, zlato! I oj, vidite ljudi šta je zlata, pa ja ne mogu da vjerujem. Ja ne, još zlata vidim, sam da uzmem ovaj lapis, što da ne, treba će mi im padine. Uvijek, ko pa pikek, šta je ovo? Buraz, ovaj pikek nije normalan, znači ovaj pikek, koliko, jel imaš ti išta zlata, jes našu? Pa nemam ništa, kad čuje sam našu, kako znaš na skeletona najviš u konju. Pa šta ja znam, majmune, ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, ja sam ovdje više imao sreće nego pameti, ali nema veze, samo polako, marš konjino, ova ti je bila dobra, samo isti to reći. O, ovdje smo dobro zeznu, ali ne veze, ajmo neka ovaj izbori, to je to, nema, sad ćemo da nađemo, moramo ovdje da kopati. O, redstone, a šta će mi redstone, šta je? Impe! Šta je? Sašvit, ja ljudi moji ne mogu da vjerujem, Impe. Gledaj sad, dobro prati chat. A, dijamanti vjerovatno. Kakvi, ma, halo, otko ti znaš da su dijamanti? Kako ti zna? Impe. Ja našao dijamante. Bogat. Pa što je ovo, pa ja lakše nađem, meni se čini ovi dijamante nego zlato, do duše nisam lakše našao dijamante nego zlato, zato što sam zlato prvo našao, ali sve u svemu, ovo je jako zanimljivo i mogu da ti kažem, Impe, da sam odlično startovao. Pa što ne, kako ti nađe zlato, već konju jedan. Pa nađe majmune jedan, znači impadine, slušaj, halo, moja sreća je ta što sam ja u ravini, šta je, nisam da našao. Evo još zlata, Impe, a šta je? Eto te! Jess? Vidim te, budalo jedna. Aaaa, vidi ga, pa jesi ružan, Impe, ja da ti kažem. Otkud ti tu? Pa što, otkud ja tu, Impe, tražim, marš odavde. Mar, ovo je moj dio ovdje. Pa gdje ću majmun, vidi ravina, nigdje zlata u ravinu nema, ne mogu da vjerujem. Vidi ovdje Spidermana, bježi, čuj, Spidermana, ono, pauk, dobro, isto je to meni. Pa, Spider, aaaa, joj, dobro je. Ok, čekaj, znam ja gdje bi još moglo da bude ovdje zlata, pa znam, 100% znam, Impe, gledaj. Nemoj da čituješ, pa logično. Što ne? Šta je majmune? Mi ovdje tražimo zlato ili dijamante? Pa zlato, konju jedan, kakve dijamante? A ja već našao 10 dijamanata, konju jedan. Lažiš, gume jedno. Ja ne mogu da vjerujem. 10 dijamanata. Ja. O, sva sreća, pa ne tražimo dijamante, sva sreća. Ne, vezi, Impe, halo, ja ti neću govori koliko imam zlata. Vićeš posle. Dobro, ne moraš, nemoj mi pa ne izvijem. Ja tražim ti da mi govoriš, slavno je jedan. Marš majmune jedan, nemoj da me vriđaš, konjino, Impe, evo halo. Evo ga, napokon Impe pronašao. U, još ja stašu, ozbiljno. Nema ovdje ništa, ljudi moji, moram ja da izlazim. Ima 20 komada, sigurno. Lažiš, čega, volim 20 komada, gdje će biti 20 komada, bude letino jedna. Marš, konjino, marš, i jao, dobro, ovog sam se riješio. Šut, Impe, šut. E, ovo nije fair, Impe, ja imam ovdje borbu. Borbu za opstanak, za život imam borbu, Impe, i jao. Jao, gore ima 100% zlata, Impe, ja ne mogu ovamo ništa. Impe, čekaj, gdje ima, gdje si rekao da ima, a? Vidim ti Nentek dolazi, šta puše! Eto, hvala ti, Borazeređe, čuj, ne čuo, opa, dobro, dođ vam, i opa, gdje si, Impe? Gdje si, konjina? Skeleton, creeper, ne, poginuću, dobro, ne, eno Endermana, ne gledaj, Impe, ne, ja ću poginuti ovdje. Šta je ovo, buraz moj? Ja ti samo kad bi znao šta je ovamo zombija i svega ništa, ja idem onda na drugu stranu da kopam. Ja idem na drugu stranu da kopam i molim Boga da naletim na još zlata, znači malo ne reći dijamanata. Impe, halo, jes našao šta? Pa našao sam nekoliko komada, ali ti neću reći koliko sam našao. Au, evo i nova pećna. Nova pećna, ljudi. Možda sam našao do 15 komada, ali ne znam, neću ti reći. Čega bolam 15 komada? Zlata. Kako 15 komada, majmine, nisam te čuo da se radovo, ne? Pa ja se ne razvijem, a nađem. Dobro, šta je? Evo ga, zlato tu. Ništa, Impe, nišću. Ne, Impe. Pretpostavljam da imaš nekih možda 8 komada. Pa možda ti pretpostavljaš šta hoćeš, ali buraz moj, ja ne mogu ovdje ništa. Znači ovo je napeto, ne pitaj koliko. Pa šta je ovo, evo još jedan kriter. Evo ga, aha, ništa, nisam rekao. Šta je, jesi još našao, jel? Nisam, ne brin se. Dobro je, pa ja volim kad ti ne nađeš, da znaš, ja volim to. Znam. Joj, ajde molim te ovdje iza ovog ulja, opa, još jedna pećina, sam bio ovdje, bio sam ovdje, dobro da vidimo ovamo što ima na drugoj strani, evo ga redstone, a gdje je redstone, tu je i zlato. Pobit će me ovi majmuni.
Opa, nema zlata, nema zlata. Koji majmuni? Koji? Pa ovi svi zombi, skeletoni, kriperi, aj milioni ih ima, evo još zlata. Šuti budaletno. Au ljudi, pa paste sad ovo, pa paste ovo, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa ja ne znam impe šta je ovo, halo. Što, šta je bilo? Pa halo, pa buraz moje, ja imam još malo više dijamanata nego zlata. Nemoj zezat. Po životam ti kažem, halo, pa kako je ovo moguće, ljudi moji? Pa to je, dobro ja kažem, jel tebi nešto ne treba u Minecraftu? Znači, ti nađeš, šta je impe? Šta je? A, kad ne pogino, šut, konji jedan. Nisi pogino, znači automatski da sve stvari izgubiš. Evo još zlata, pojde. E, šone, bravo, znaš da nam je ostalo od prilike još minuta do dvije minute. Minuta do dvije minute. Lažeš, koliko zlata imaš? Koliko lažeš govno jedno? Kasnije ćemo izaći i pokazat ćemo jedan drugom koliko imamo. Joj, ljudi moji, pa ovdje sve više i više je, znači ovih mobova, ja ne mogu da vjerujem. Ja ne znam ni gdje sam ni šta sam. Šta je budaletino? Evo ti staklo, izlaz konju jedna. Če da izlazim konju jedan, ne znam ni gdje. Čekaj, ovom poznato. Izlazi, a eto vidim knepe, vidim knepe. Tu sam impe. Evo i mene. Bogati vrijeme isteklo, jel? Ja šta je nego, hajmo gore, znači isteklo vrijeme, ajoj. Ej, jesi smotan, pa ti ne znaš ni skakat, ja ne mogu da vjerujem. Ja nemoj me udarat, molim te kao Boga, nemoj me udarat, znači nogom ste u glavu udar, timpe. Ja mislim, slušaj, nisam više zlata ljud moj pronašao, ali šta da se radim, ja mislim da ću da pobjedim svakako. Jel se ti slaviš sa mnom? Nisi više pronašao, ali ćeš da pobjedim, pa nemam logike nikakve. Pa mislim, nisam više od malo prije, razumiješ, malo prije što ajmo sad, impe. Jes spreman? Jesam. Bježite, villager, molim vas, nemoj da je ko šta ukru od vas. Ajde, impe, ostavljaj. Hoću ja prvo da im kog ti imaš. Nisam još ostavio. Evo ajde. Ga. Ostavi dijamante, ajde im kog imaš dijamanata. Dijamante se ne računaju. Ako se računaju dijamanti, onda si redstvom računaj. Ti s brat moja braća. E, hoćeš da vidiš sad koliko sam ja prašao. Šta je, nisam ajde pobjedio. Evo vidiš, dijamanti. Dobro. Evo vidiš, redstvom. Dobro. I evo vidiš, cobblestone. O, impe, nemoj me trolovat, molim te, brate moj. Evo vidiš, zlato. Jel moguće ovo čovjek 15 komada pronašao, ja 12? Ljudi i to moj... nisam prvi, možda 5 minuta, ništa pronašao. Pa što nije fair, pa ja ne mogu da vjerujem. Šta nije fair? Pa marš konjino je jedna, pa marš budaletino. Ej, ja, ne veze, aj šta je tu je buraz moj. Znači, ljudi moji, ko je napisao da će impe da pobjedi na početku ovog videa, svaka čast pogodio je, ali nije ovo kraj, znači bit će još ovakvih challenge-a. Mi ćemo ovdje sad da stanemo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Bye!